Evo televizija, Keva i ja dolazimo da snimimo, imamo ovako knjigu, mnogo deblju nego i čvršću, nego Yellow Pages, to je tanko za decu, karte, neke šrafcige, teganje, znači sve živo je tu, televizija, ajmo u kadar da krenemo. Evo ovako, znači ovi metali, dobro vam dobro je, okej. Evo ovako, da krenemo odmah, odavde. Odavde. Evo ovako. Evo tigar, se vidi. Palačinka, dobro. Idemo dalje, to nije sve. Idemo dalje. Evo imamo karte neotvorene normalno, da ne bude da je neka prevara, ili tako vama. Otvaramo nove karte. Kod njih je tamo sve prevara, znaš. Ljudi nemaju snage da umru i onda je prevara. Evo ovako, vidiš koliko ima karti. 52 i džokeri 54 karti, tako nešto. Obično svi cepaju karte, daj ružu ovako malo da im objasnim. Obično svi cepaju karte ovako na pola zato što je kraće ovako. Mi ćemo da ih cepamo ovako uzdužno, okej mami? Da. Podržavaš, jel da? Naravno. Okidoki, kartice. Uzmi malo više vremena, zato što je dužinski, znaš. Zato što nije ovako, nego je dužinski, vidiš. Tako. Evo ti, brate, 54 karte. Pa nek vežbaju ovi tvoji što kažu da je nemoguće. Daj malo, opet malo televizije da odvorimo ruke. Jaki smo, ali mora da se odmaramo malo. Šta ćemo sad nam ovu knjigu, šrafcigere, šta volim malo? Idemo redom, ajde. Idemo redom. Dobro, idemo redom. Evo ovako, ovo je pakovanje, sam uzdo novih šrafcigera, da ne kaže da je neka prevara i to. Evo ako uzet ćemo jedan šrafciger, vidiš imaš ono za ravno odvrtanje, vidiš za ravno odvrtanje. Vidiš, a imaš ovaj drugi za ove zvezdice, gledaj sad, obično ljudi uvrću jedan šrafciger i to. Ja ću za mog brata da uhvatim ovako dva komadića, vidiš, dva šrafcigera. Su pravi, znaš on nije od plastike recimo, da nije od plastike, ali nisu plastike, ja. Ću uhvatimo dva šrafcigera i uhvatimo ih ovako, razumeš? I sad ćemo da vidimo šta će da bude sad. Čekaj. Evo ga jedan, ja se izvinjavam. Da je malo ružno sa drugi. Evo ga i drugi je tu gotov. Tako, čekaj. Evo mu dva šrafcigera. Nek se zajebava tamo s budalama. Dobro, idemo dalje. Tako je, mama, vidi kakve su ruke, radničke. Još malo pa krvave, bre, dobro. Dobro, idemo dalje, za mog brata sve mora, kažu tamo ne može nešto i to. Evo knjiga, kolika je mama knjiga, kakva je knjiga? Koliko ima strana? Ima koliko hoćeš strana. Sad ovako, gledaj knjigica, može. Čupatiš knjigu ovako, znaš sve je prevara. Sa debelim koricama. Sa debelim koricama. Evo ovako, s debelim koričicama. Tako. Znaš, pa neka oni kažu ne valja i to. Znači imali smo tiganj, imali smo knjigu, šrafcigere i karte. Dovoljno. Za televiziju dosta, vidimo se. Ćao.